Pozdrav ljudi, besni gamer ovde. Danas radimo specijal koji sam rekao, koji sam najavljivo dugačko. Znači, danas ništa ne igramo. Danas samo delimo, častimo se i idemo. Dakle, ovako, kao što sam najavio u prošlom, preprošlom i pre 5 klipa, danas radim giveaway. Znači, to je povodom specijala za 500 saba koji sam imao još pre prošle nedelje, ali nisam odradio klip. Znači, nisam bio u mogućnosti, mnogo se pilo za 1. maj i tako dalje. Znači, u ovom klipu radimo giveaway, za oni koji ne znaju, nagradna igra. Znači, šta se deli? Deli se kod, tačnije Steam kod za GTA 5. Ako ste srećne ruke, dobit ćete kod od mene, uđete na Steam, skinete GTA 5, igrate online. U prevodu imate original igricu. Šta treba da uradite? Šta mislite? Evo ovako, trebate klip, tačnije, da dovedete vi meni, znači na taj način pomažete vi meni i ja vama. Svako od vas treba da dovede 5 subscribera, znači 5, kako ćete to uraditi ne znam, možete da šaljete drugovima na chat, možete na vaš zid šta god hoćete. Znači dovedete 5 suba, napišite u komentaru ja ili ti ja sam doveo, ja proverim to i automatski stavljate, to jest stavljam ja vas na listu. I izlačenje sljedeće nedelje, tačnije sljedeće subote, današnji dan u ovo vreme, i ko je srećne ruke dobije GTA 5 kod. Znači to je to, znači sve što treba da radite to je 5 saba, u komentaru ja sam doveo i to je to. Vi stičete uslov za učestvovanje u nagradnoj igri i sljedeće nedelje možda dobijete baš vi GTA 5 kod. I onda se zezamo svi online. Znači to je to, mišo ruke, krećemo, vidimo se sljedeće nedelje.